Šta je to brzo, zeleno i živi u dvorištu? Bez sumnje, to je gušter. Gušteri su izuzetno brzi reptili. Zbog hladne krvi osuđeni su na večno sunčanje i hlađenje. Jedina vrsta guštera koja živi u ovom dvorištu je zidni gušter. Često se trljaju o kamenje, kako bi skinuli staru i suvu kožu. Najbolja odbrana guštera je odbacivanje repa. U slučaju da neko zgrabi guštera za rep, on može lagano da ga odbaci. Naravno, rep se regeneriše. Ali ako taj trik ne upali, gušteri često upadnu u zamku. A mnogi od takvih završe ovako. Gušteri jedu insekte. Ali uglavnom jedu gliste. Međutim, ponekad su i kanibali. Zbog patuljastog tela i zelene kože, trava je idealno sklonište za guštere. A tokom marta i početkom aprila zidni gušteri se pare, a ženka rađa najviše 8 jaja. Nakon toga zatrpava ih u zemlju. Gušteri nisu veliki, oni su zmajevi ovog dvorišta.